Fione, dobroveče. Dobroveče. Jesi dobro? Da. Jesam. Kako doživljaš sve ovo što se događa? Jesi potpuno svestan svega? Pa, svestan sam, a da ne mogu baš sve da shvatim. Naprimjer, za ovo za kino veoma sam srećan što idem. Novak Djokovic me je pozvao i to je velika čast za mene. Jesi mali, premnogo se lepih stvari u poslednje vreme dogodilo s tobom. Kako sve to prihvatio da živeo? Pa super. Ova sezona mi je počela malo slabije, mada sam, kako smo iz meseca u mesec, sam počinio sve bolje i bolje da igram. I sad, zbog toga sam ušao u reprezentaciju i sa reprezentacijom smo išli u Rumuniji gdje smo osvojili taj kvalifikacioni turnir. I išli smo u Tursku Lanju, gdje smo igrali u finalu i izgubili smo od Italijanama da smo mogli njih da dobijemo i to je fenomenalan uspeh. Za nas i za mene. To je tvoj najveći uspeh? Da, ovoj godini jeste. Da, i u Evropi? I u Evropi, si da. U samom vrhu. Ovde treniraš u relativno skromnim uslovima, pretpostavljam da je ono tamo gde si bio nešto sasvim drugo. Pa da, tamo su drugačiji, totalno su drugačiji uslovi i tereni i tamo postoje i... U tome je, ti si još mali, a to shvatiš što tvoj trener Jovica Ivanović zna. Kad si iz ovakvih uslova ode i vine u vrh svetski, onda je to veliki uspeh i time još značajnije tvoji rezultati i tvoje vrednosti. Šta kažu tvoji drugari, u kakvim uslovima oni rade? Pa, moji drugari rade isto u pretežno dobarim uslovima i ovde uslovi su isto kvalitetni, dobri uslovi s trenerom, treniram svaki dan, individualno i grupno, vikendom sparingujem sa decom i odraslima i super. Šta si posebno, šta ti se u Turskoj, osim izuzetnog rezultata, šta ti se dopalo, atmosfera, šta, koga si sve upoznao? Pa, tamo mi se dopalo veoma sam ambijent tog kluba, ta atmosfera, ti tereni, to je stvarno fenomenalno nešto i dolazili su na tom turniru, su dolazili svi stranci, dolazili su iz cele Evrope. Švajcarska, Italija, Srbija, Rumunija, Španija i druge zemlje. Kad se vratio iz Turske, rekao, ja ću još više da radim, još više treniram, moj cilj je da jednog dana budem pirotski nole. A, mi te tako doživljavamo. Si razmišljao o tome ili si još uvijek premali za takve ciljeve? A dobro, ipak razmišljam, ali sam i dalje premala za to. Tvoj idol je sigurno? Novak i Del Potro. Del Potro. Dobro, mama i tata su mnogo pomogli, ali tvoj trener Jovica Ivanović, ja bih rekao da ti... On je najviše... Da ti je on tu kao drugi otac, a? Pa, tako, kao drugi otac. Sad je negde posle 19 časa, kad treniraš? Prepodne smo te zvali, bio si u školi. Da, prepodne sam bio u školi. I kada sam prepodne u školi, treniram popodne, kada sam popodne u školi, isto treniram posle škole, treniram i vikendom nekad. Neću da ti pitam, škola ide super. Šta su rekli drugarice i drugovi, devojčice? Škola je teška. Jel te direktor dočekao, razgovarao s tobom ili nije? Pa nije. Nije? On možda i ne zna da si... Ne, znaju svi. Zna? Dobro. E sad ovo što je stiglo Novog Đokovića, konačno, mnogo bolje da znamo Pirotu kada ti budeš tamo. Pa da. Ovo je poziv koji je velika čast i za tebe i za tvojeg trenera. Ogromna čast. Ali i za sve nas Piroćance. Da, velika čast, poziv Novaka Đokovića, to samo, možete da se sanje i meni je to... To nikad neću da zaboravim u životu. Prvi igrač sveta, prvi Srbije, najbolji u istoriji tenisa, srpskog tenisa. Kina, osvajaš Kinu? Kinu, da. Dobro, kad putuješ? Putujem krajem septembra, od 23. do 30. septembra. I tamo nećemo samo da gledamo Novaka, gledat ćemo ga naravno, ali ćemo da obiđemo... Vi ste tamo... Vi ste tamo Novakovi gosti, ili tako? Pa da, bit ćemo u njegov VIP loži i... U VIP loži? Ali ćemo da uživamo, da čekamo da te vidimo tamo. Jer ćeš imati priliku malo da treniraš da... Da, imat ću i to prilike. Sa Novakom.
sa Novakom. Jel možemo da se dogovorimo ovako? Da mi obećaš da će Novaka pozdraviš od Piroćanaca i da mu kažeš da ne spavamo da. Noću kad on igra. Da. Jel važi? Važi. Čestitam ti, majstore. Samo napred. Ajde.